Merci. Trka Autobota. Dobra trka, ali bi bilo uzbudljivije da se trkaju Autoboti. Naprimjer, trka u dobrotvorne svrhe. Ako bi Optimus Prime na to pristao, bilo bi divno. Pitaćemo ga. Idemo li kući, momci? Može, Bumblebee. Autobot limuzina vas čeka. Bumblebee, kako bi ti prijela jedna trka? Važi pod uslovom da ne prekoračimo ograničenje brzine. Konstruktikoni, mirno! Kada će Transfixatron biti gotov? Biće gotov odmah. Transfixatron je spreman. Sjajno, sjajno, Skraper! Laserbik, odnesi izveštaj o špioniranju malih zemljana. Da, ali bi bilo uzbudljivije da se trkaju Autoboti. Naprimjer, trka u dobrotvorne svrhe. Ako bi Optimus Prime pristao, bilo bi divno. Čuli smo dovoljno, Sunwave. Dobro će iskoristiti ove informacije nakon što ih sprobamo. Transfixatron. Ma kakav Transfixatron? Umjesto da smo tračili vreme na tu spravu, bolje bi bilo da si nas poveo u napad protiv Autobota. Da glupava naprava sigurno neće ni da radi. To ćemo proveriti, Starscream. Transformiši se. Ne, Megatron, pa nećeš valjda. Kakav mi je to test ako nemamo zamorče? Transformiši se, naređujem ti. Kako ti naređuješ? Da vidimo kako li ova glupava naprava radi. Ništa nisam osjetio. Tvoja dragocena sprava je čisto đubre. Stvarno? Hajde, transformiši se u osnovni oblik, Starscream, i dođi ovamo kod mene. Ja ne mogu da se transformišem. Šta si mi to uradio? Blokirao sam te u sadašnjem obliku i takav ćeš ostati sve dok te ja ne oslobodim. Megatrone, oslobodi me, molim te. Učinit ću šta god zapovediš. Možda bi bilo bolje da te zauvek ostavim u obliku mlaznjaka. Pa ne možeš me ostaviti ovako. Previše sam ti dragocen. Potreban sam i ciljevima Decepticona. Megatrone, preklinjem te. Ama prestani da cvezdriš, poništit ću efekat. Upotrebit ću Transfixatron protiv naših neprijatelja, Autobota. A vi, Konstruktikoni, u međuvremenu sagradite onaj drugi uređaj. Novac od ulaznica bi išao u dobrotvorne svrhe. Pristaješ li, Optimuse? Da, to je plemenit cilj, a u posljednje vreme nismo imali prilike da se razbrdamo. Prihvati predlog, Optimuse. Treba mi akcije ili ću zarđati. Siguran sam da će se gledalcima dopasti moje majstorstvo. Po meni je to čisto traćenje vremena i energije. A kada si ti bio za neki naš predlog, uostalom, Hafere, neko mora da ostane da čuva bazu. Znaš šta, Hapnere, Vilček, ja ćemo ostati da ti pravimo društvo. Dogovoreno, Autoboti, transformacija. Idemo na trke! A sada će početi najveća autotrka u istoriji.
Dame i gospodo, naši specijalni gosti! Senzacionalni autoboti! Ej, a gde su im kola? Neki gledaoci će se baš iznenaditi. Ajde da im priredimo predstavu koju nikad neće zaboraviti. Autoboti! Transformacija! Hajde, krenimo već jednom. Da ti nije zanimala radilica? Nisi ni ti baš probio zvučni zid, Ironhide. Hajde, Ironhide! Trailbreaker, uspećeš! Pazi sad ovo! Brdite u stranu, vi puževi! Ne volim da se ističem, ali pošto je u dobrotvorne svrhe, Kako da ga, Milač? Hoće da se trkaš? Drži dobro uspuk. Malo muzike za put i odoh ja! Tako bih voleo da i ja mogu da idem u bitku. kada ova naprava bude gotova, sredit ćemo te autobote za uvek, Long Haul. Neće ni znati šta im se dogodilo. Teletransport uspešno obavljen, Megatrone. Tačno sam iznad autodroma. Upotrebi transfiksatron pre nego što te primete. Šta to bi? Ne znam. Verovatno energijsko isparenje izazvano velikom brzinom, valjda. Bar se nadam. Dakle, Skywarp, Ništa nisu primetili. savršeno. Pravi smo majstori za podlo Skyward. Sada autoboti više nisu transformersi. Hej, Trailbreakere, da li si i ti malo preosjetio čudno pražnjenje u svom elektronskom kolu? Interesantno opravdanje, Ironhide, stari moj. Ipak izgubit ćeš trku. Cilj je tačno pred nama, Jazz. Vreme je da dodam gas! Papa Miraž! Napred, autoboti! Nagazite gas! Još malo pa ste na cilju! Dame i gospodo, pobednik trke autobota je svi smo pravi pobednici. Kakva predstava! A sada, posle trke autobota će izvesti neverovatne trikove! Ajde, momci, postrojite se, jedan do drugoga. Sestikere, ako ćeš uraditi ono što ja mislim, nešto ti nije ispravno u memorijskim kolima. Pusti ga, Miraž, neka se malo pravi važan. Šta li to nameravaju, Spike? Hoće da profesionalni kaskaderi ispadnu na ivčine. Sunstrikere, čekaj, nećeš uspeti da postigneš dovoljnu brzinu da nas sve preskočiš. Ne brini, Optimuse, ja sam pravi prototip. Da, pravi prototip budale. Ja nemam dovoljne brzine. Neću uspeti. Šta? Hvala ti na magnetom polju, Windchargere. Pažljivo me spusti, pre neki dan sam bio na poliranju i neću da oštetim boju. Pa momci, što je sad na redu? Samo se nadam da neće biti trke sa sudaranjem. Ako me moji senzori ne varaju, predstavi je došao kraj. Decepticoni, pripremite se za borbu. Autoboti, transformacija. Optimuse, nešto nije u redu. Ja ne mogu da se transformišem. Ni ja! Zarobljeni smo u obliku vozila. Ne mogu da se transformišem u lepotana. Izgleda da autobot ima problema sa svojim izgledom. Zahvaljujući mom transfiksatronu ostaće zarobljeni u obliku vozila zauvek. A sada nek ovi bedni zemljani nestanu sa tribina. Tako je već bolje.
Sada možemo da privedemo kraju ono zbog čega smo došli. Potpuno uništenje naših bespomoćnih neprijatelja. Ne možemo da se transformišemo, ali nismo bespomoćni autoboti. Pokret! Samo uverena budalo. Uništite njega i njegove autobote. Ulazite pre nego što nas primete. Ali šta će biti s našim prijateljima? Više im možemo pomoći ako se vratimo u bazu. Hajde, momci! Neće nas zaustaviti poneka probušena guma. Ugas i pokret! Vreme je da ih malo podgrejem. Toplotni zraci, pregrejava mi se motor. Jao! Dobit ću opekotine iznutra. Dovrši posao, Sunwave. Pazi da ne stupe u kontakt sa svojim bazom. Kako ti zapovedaš, Megatrone? Uništit ću im komunikacione uređaje. Savršeno. Sprovedite ih. A da sve bude još gore, ne možemo da uspostavimo vezu sa Optimusom i ostalima. Znao sam da će ta trka izaći na zlo, ali mene niko neće da sluša. Eto vam sad. Prekini, Hafer, ili ću te šutnuti u govorni sklop. Nije sve još gotovo. Još imamo Teletrana. Šta nameravaš, Čipe? Unosim podatke od vašim transformacijama u Teletrana. Možda ćemo otkriti gde je greška. Sudeći po ovim ciframa, jedini način kojim može da se blokira transformacija je neka vrsta transfiksacionog zraka. Šta ako je Megatron napravio već tako nešto? Pa mogli bismo da napravimo ultrafrekventni zrak i njime poništimo efekat. Požurimo onda. Rekat, alat! Oktoboti, baš ironično što ćete nakon tolikih bitaka protiv nas sada biti uništeni. Smriti vas čelične ralje naprave koji su sjajno napravili moji konstruktikoni. Ajde, ne oteži više, Megatrone. Poštedi nas tog hvalisanja. Kako god želite, ali najpre da vam pokažem kakva vas sudbina čeka. Donesite jedan deceptikonski oklop. Longhorn, imaš čas. Hej, pogledajte, Hound nam šalje hologram. Teletran će verovatno uspeti da otkrije odakle nam ga šalje. Evo, Teletran je odredio tačnu poziciju. Uzbuna, registrujem prenos energije. Prenos je prekinut. Baš lepo. Vaši ostaci neće zauzimati mnogo mesta na otpadu. Longhorn, Scraper, predlažem da počnete od brbljog Ironhida. Najzad, od velikih autobota napravit ćemo malecke. Moramo da pomognemo Ironhidu. Hajde, autoboti! Ne može ni Prime sve sam. Ako on može da se kotrlja, možemo i mi. Ja, neka se moji konstruktikoni pobrinu za njih. Njihova patetična hrabrost nema nikakvog smisla.
Autoboti su bespomoćni kad su u obliku automobila. Vidimo se, momci. Bilo je divno družiti se s vama. Gotovo. Prosto ne mogu da verujem kako smo je brzo sklopili. Ako nam je pretpostavka tačna, onda granata će emitovati zračenje koje će poništavati efekat Megatronovog transfiksatora. A, šta ako nisi u pravu? Onda ćemo i možda još više naškoditi. Onda moramo da isprobamo tu granatu. Nemamo vremena. Znamo gde su odveli autobote. Ali oni su mnogobrojni. Šta je bilo, Hafere, da ti nisu otkazala kola za donošenje odluka? Brown je u pravu. Ako postoji najmanja šansa da spasimo naše prijatelje, moramo da probamo. Mora da postoji neki izlaz. Možda i postoji Cliffjumpere. Hej, šta li je to? Po meni to je meta. Zaustavite tu spravu! Uništite je! A sada, dok im roller odvlači pažnju, Optimuse, znao sam da ćeš me izvući i to u poslednjem trenutku. Glupani! Zamislite da možete izbeći svoj sudbini. Nadam se da nećemo stići prekrasno. Ja mislim da hoćemo. Ne verujem svojim očima. Pa šta čekamo onda? Upotrebimo antitransfiksatornu granatu. Više nećemo odlagati vaše uništenje, kmisavci. Wheeljack, zaštiti granatu! Granatu, jel? To ćemo još videti! Šta je to? Toplotna raketa? Spike granata! Moja je! Ali ne zadugo. Daj mi tu granatu, zemaljski mikrobe. Nećeš, Soundwave! Čipe, smisli nešto, molim te! Kada bi samo nekako uspio da se približim autobotima. Rević, zaustavi ga. Ako ovo ne uspe, svi smo gotovi. evo, transformišem se. Opet sam lepotan. Svi možemo da se transformišemo. Stomu klipnjač Optimuse, opet smo oni stari. Malo oštećeni stari prijatelju, ali celi smo. Nećete dotekati opravku Optimus Prime! Konstruktikoni, dosta je bilo igranja s njima! Najzad borba, uništavat ćemo, drobit ćemo! Konstruktikoni, transformacija! A sad druga faza. Zbogom, autoboti, devastator će vam presuditi. Znaš kako se kaže? Što je veći, jače tresne. Pomirite se sa sudbinom. Još nismo pobeđeni, pokaži im Optimuse.
devastatore, uništim laserska jezgra za uvek! Do kraći! Cliffhampere, odgovori! Jesi li još uvek funkcionalan? Mora da postoji način da sredimo tu gomilu građevinske opreme. Hej! Cliffhampere, pomozi mi da se dočepam transfiksatrona. Neka malo i oni okuse njegove elektrozrake. Dogovoreno, prijatelju! Pripremite se da nestanete, Autoboti. Hej, devastatore, probaj ovu živanciju! Ti zraci, tako se čudno osjećam. Ako je moja teorija ispravna, transfiksatron će poništiti robotski oblik. Ne mogu da zadržim ovaj transformacioni oblik. Nije moguće. Pobedili su devastatora. A sada ćemo da sredimo i tebe, Megatrone. Jel tako, momci? Brojni su od nas. Da pogodim povlačenje. Aerohide, Trailbreaker, znate šta treba da uradite. Sa zadovoljstvom, Optimuse! A sad natrag u bazu da se odmorimo, oporavimo. I da vas opravljamo. Ponekad uopšte nije sjajno biti genije za automobile. Preveo Goran Kričković. Tekst interpretirali Ljubiša Bačić, Nada Blam, Miroslav Bijelić, Vlastimir Đuza Stojiljković i Nikola Simić. Magnetoskop Miroslav Nikolov. Ton majstor Richard Merc. Realizacija Slavko Tatić. Transformersi. Nastavak iduće nedelje.